još malo. Stop! Spusti maramu. Evo sada. Ne. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ti si? Ramza. Reci ti nama, što ti nama danas pokazuješ? Dva plesa. Osim pupka, mislim. Da, u jednom. Ja, to je dobro. A reci mi, koja su to dva? Romsko kolo i trbušni ples. A, romsko kolo je dobro i trbušni ples, dobro. Ali možeš kolo sama plesati, to. Hvala Bogu. Isto. Kad se može, sve se hoće. Ma ti sve sama. Tako je, Ramza. Vrisak za Ramzu. Ništa, idemo. Pokaži nam šta znaš. Pokaži nam šta znaš. Može, Ramza. Trbušni ples, priznajem, ne ide mi puno, ali romsko kolo mi jako dobro ide. Dobro. Vidi se tvoja ogromna volja i želja, ali iznad toga ništa više, tako da mislim da je nedovoljno za super talent. Da ocjenjamo dušu i da i simpatije, ti bi sigurno prošla i bez razmišljanja. I apsolutno, ali i ja isto se slažem sa Enisom. Ja se stvarno trudim i zato sam i jesam ljuta zato. Jer da su me pustili, da sam prošla 100%, bi se potrudila još to više, da to bude što bolje i dala bi možda više točaka, ali da bude što bolje i što zanimljivije, što nije nikad još bilo. Ajde, vidimo se, Bog. Naljutila se. Ja sam htjela još nešto, svoju vještinu pokazati, što znam stvarno gledati u šolju i u kartama i u draku, ali nisu mi dali priliku i zato to se ne može pokazati.